Moj današnji gost, na moje veliko zadovoljstvo, Žarko Popović Pop. Pričat ćemo o Dijani Hrkalović i o njenom novom zaštitniku, pravnom, da tako kažemo. Da, pravnom. Da, dobar dan. Zastupnik, bolje reći. Zastupnik, da. Otkud Đuka u ovoj priči? Jeste mogli to da očekujete? Ne. Pa kako se to desilo? Pa ne znam. Dijana Hrkalović je osoba koja je, koju je Srpska napredna stranka plasirala na to mesto u MUP-u. I koja je dobila status državnog službenika, državnog sekretara Ministarstva unutrašnjih poslova i mnogo neka druga šira ovlašćenja gde se ona vrlo onako bahato i osiono ponašala prema svojim kolegama i u njeno vreme nestao je DNK profil ljudi koji su ubili onog Miloševića od 27. marta, što se ispostavilo po njenom nalogu, pa je onda terećena u javnosti upravo od tih čelnika SNS-a da je ona prisluškivala predsednika Vučića godinu dana, da je, ne znam, radila još kakve neprofesionalne stvari. A u stvari šta se dešava? Ona je bila u Crnoj Gori, dole u nekom noćnom klubu i ona je za jednu noć potrošila 17.000 evra. Ona je lično taj ceh platila. Da. Operativci BIA su to sve dokumentovali i dali predsedniku i on je morao da je skloni sa posla, a isti takav sličan podatak dobio je i tadašnji ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, kad je bio u Sjedinjenim američkim državama u poseti FBI. I oni su je sklonili. Sada osnovno pitanje koje se postavlja, ko su ljudi koji su njoj omogućili da dođe na takvo jedno radno mesto bez ikakvih prethodnih profesionalnih znanja i saznanja, da dođe na takvo mesto i da se tako ponaša. To nikome nije jasno. Ona je trebala da bude kuma na svadbi ovome Saletu Mutavom koji je ubijen. Zamislite državni sekretar da narkodileru i kriminalcu bude kuma na svadbi. Ja ne mogu da shvatim da to naše nadležne službe nisu znale. Kako je ona mogla prisluškivati predsednika Republike, a da se tu ne zakači naša obaveštajna ili kontraobaveštajna služba, vojna ili civilna? Da li to moguće uopšte? Evo, Dragana, sad ću da vam objasnim. Kako ljudi iz javne bezbednosti prisluškuju? Procedura je takva. Zna se za koju vrstu krivičnih dela vi možete tražiti odobrenje za prisluškivanje. Za koje? Ne može za sva krivična dela. Može za drogu i za sve oblike organizovanog kriminala. Recimo, mi za krvne delikte nismo mogli da tražimo prisluškivanje zato što je to stvar unutrašnjeg zakonodavstva naše države. I mi nismo mogli, recimo, da prisluškujemo nama interesantne ljude za neko ubistvo. Sem ako to nije ubistvo Dragana bilo povezano, nije se desilo kao posljedica pripadnosti tog čoveka nekoj organizovanoj kriminalnoj grupi. Dobro. Procedura je takva da policija, nadležna policijska organizaciona struktura, da li je uprava, odeljenje, podnese tužiocu obrazložen zahtev zašto da se prisluškuje neko ili nekoliko ljudi. Dobro. Da tužilaštvu, a tužilaštvo na osnovu svoje procene podnese zahtev sudu da dobije odobrenje za prisluškivanje. I ako i tužilaštvo i sud daju odobrenje, onda konačnu reč na prisluškivanju daje link za prisluškivanje. Jel me razumete, Dragana? Dobro. BIA je ta zadnja karika koja na osnovu sudskog odobrenja, ona daje link da bi se moglo neko lice ili više lica prisluškivati. I to na određeno vreme. I kad završite prisluškivanje, mora se dati jedan sveobuhvatan izveštaj i tužilaštvu i sudu, ko se prisluškivao, zašto se prisluškivao, do kakvih se saznanja došlo, da li se na osnovu tog prisluškivanja mogu preduzeti druge operativno-taktičke mere i radnje koje bi dovele do sudskog progona određenog čoveka ili određene grupe ljudi. Mi u ovom slučaju ne znamo
Da li je bila obrazložen zahtev tužilaštvo koje će predočiti sudu, pa sud dati odobrenje, a onda da BIA da link za prisluškivanje predsjednika Republike. Mi to pojma nemamo. Mi samo znamo da je Dijana Hrkalović uhapšena i da je podignut optužni predlog za krivično delo trgovine uticajem. To je delo Dragana, reč na reč, koje se može dokazati. Znači, ja sad kažem, meni Dragana naredila, ne znam, nešto da uradim ili ne uradim, a ja kažem, nije tačno, ona to izmišlja. Jer nigde nema pisanih naređenja. Nego je sve to bilo na usmenoj osnovi. Uglavnom, posle sve te frke koja se, sećate, se digla oko nje, da je stoji za ubistvo Miše Ognjenovića, advokata, da je povezana, da je tajno prisluškivala Darka Eleza, da je prisluškivala predsjednika Vučića i još mnoge neke ljude, da je dobra bila sa ovim jednim od crnogorskih klanova, da je bila patron Velji Nevolji i njegovoj ekipi, da je znala za sva ta ubistva. I kad je uhapšena, nikom ništa od toga, ona odgovara za delo koje se, kažem, Dragana dokazuje reč na reč, ništa drugo. E sad, oni nju puštaju napolje, tada nastaje panika među vašim kolegama novinarima, sve redakcije televizijske i novinske zovu ove novinarske ale poput Vučićevića, iz Telegrafa onog Ilića, kako se zove, nemam pojma, one što su perjanice tih vezi, priča o zaštiti ličnosti dela predsjednika Vučića. Nigde nema ljudi da se pojave da daju komentar zašto je ona samo dignuta, zašto je puštena na slobodu. Panika nastupila. Opšta panika. Dobro. A zašto je puštena na slobodu? Puštena je na slobodu zato što po zakonu za takvo delo kad se sasluša i saslušaju se drugi osumnjičeni, utvrdi se da nema osnov da će uticati na druge ljude, da će pobeći iz zemlje i tako dalje, pusti se na slobodu. Zbog same težine krivičnog dela Dragana puštaš je na slobodu. A nigde nema ni jedan dokaz da je ona prisluškivala Vučića, da je vođa bande ovoga Bjelivuka, da je sarađivala sa ovim škaljarskim, ne znam kojim, klanom, da je i još tako neke stvari gdje je upetljana bila konkretno izvršenje određenih kriminalnih radnji. Nigde ni jednog dokaza, nego jedini dokaz koji postoji jeste da je ona samo izvršila krivično delo trgovine uticaja, koje je ranije resorbovano iz krivičnog dela zloupotrebe službenog položaja. To je jedan širok, apstraktan pojam radnje izvršenja i bića tog krivičnog dela. U međuvremenu ponovo je ona uhapšena. Sad možda je ona bila puštena iz operativno-taktičkih razloga da vidi da li će sa nekim ostvariti kontakt, da li će da pokuša da pobegne. Jer ona, s obzirom funkciju koju je obavljala u Ministarstvu unutrašnjih poslova, ona je mogla imati 20-30 pasoša na razna imena. Dobro. I mogla je da pobegne negde. E, možda je to pokušala, pa su joj ponovo uhapsili i vratili je u pritvor. Sad, zašto gospodin Đukanović prihvata se da brani Dijanu Hrkalović? Meni je to malo čudno. Znate, on je član glavnog odbora Srpske napredne stranke, ili tako se zovu, Srpska napredna SNS, Srpska napredna stranka, on prihvata da nju brani, a on je član glavnog odbora SNS. A ljudi iz SNS-a su Dijanu Hrkalović postavili na mesto državnog sekretara. To je meni malo čudno. Jer po meni je to totalno nelogično. Član glavnog odbora Srpske napredne stranke brani državnog sekretara koga je postavila Srpska napredna stranka. Da li tu ima logike? Po meni ne. Profesionalne logike tu nema. Ali ceo ovaj slučaj ne deluje, kako bih vam rekla, s profesionalne strane onako kako katastrofalno vođen slučaj od strane policije.
i državnog tužilaštva. Gde su, Dragana, vi morate naći ljude, mora neko da kaže na čiju je ona inicijativu postavljena na to mesto. Ko je taj čovek bio koji je procenio da je ona sposobna da obavlja funkciju državnog sekretara Ministarstva unutrašnjih poslova, bez jednog dana radnog staža. Ona je bila navodno u BIA 6 meseci, a toliko traje operativni kurs u BIA 6 meseci, znate, da bi bio operativac BIA. I onda su oni nju bacili, da li namerno, u javnu bezbednost, ja to ne znam. Stvarno ne znam. A da je ona bila upetljana sa mnogim ljudima i u mnoge stvari, to je nesporno. To je nesporno. I dokazano je da je tajno prisluškivala Darka Eleza. Ko njoj daje to pravo da radi? Tajno se prisluškuju ljudi za strašno teška krivična dela kao što je ratni zločin, terorizam. Razumete? Krivična dela sa velikim i ogromnim stepenom društvene opasnosti po državu. E tada se mogu ljudi tajno prisluškivati bez odobrenja sudi iz operativnih razloga. Da bi znali, videli s kim imamo posla, na što su ti ljudi sve bili spremni i tako dalje i tako dalje. A za ova krivična dela iz domena klasičnog kriminala, tu mora da postoji odobrenje Dragana nadležnog suda. Zašto? Da bi to prisluškivanje moglo se iskoristiti kao dokaz u toku krivičnog postupka. Ako nema odobrenja suda za prisluškivanje, onda to pada u vodu, pada u vodu, pada u vodu. Jasno. A iz svega ovoga što ste naveli, šta možemo da očekujemo? Možemo očekujemo oslobađanje Dijane Hrkalović? Ja ne očekujem ništa, jer je sve naopako i pogrešno rađeno. I ništa ne očekujem. Ništa. Kako ona može da bude kuma Saletu Mutalu? Državni sekretar. Zamislite vi pre 30-40 godina u Beogradu da državni sekretar bude kum ili kuma nekom kriminalcu beogradskom. Pa to su nezamislive stvari bile. Sad ona kuma treba da bude. Ona da se bahati u budvi da plaća ceh 17.000 evra crnogorskim kriminalcima. Je li ona to platila svojim novcem? Svojim novcem, da. Ona se takmičila sa grupom kriminalaca koji su tu sedeli u nekom noćnom klubu, ko će veći ceh da napravi. I ona je kad došao ceh do 17.000, ona ga je platila. Kešu. Iz svog džepa. Jeste. Jeste. Tamo neko jadnika koji je uzao 50 evra za neki dokument, papir da ti da u opštini, to sutra novine, televizije, korupcija u državi, haos. Da. Borit ćemo se. Koliko će koštati advokat? Ne znam, to moram u Đuku da pitam. Da li je brani kao partijsku koleginicu? Ne znam, možda nema para. Jasno. Moram da vas pitam još jedno pitanje koje mene lično interesuje. Vi ste u medijima vrlo prisutni i zovu vas svako malo za sve što je vezano, bilo za istrage, bilo za neke promašaje u istragama i tako dalje. Između ostalog, imali ste, ajde da ga tako nazovem, okršaj sa Igorom Jurićem, gde ste vi imali jedan komentar koji je vrlo zlonamerno prenet ili je tako barem shvaćen od velike većine ljudi. O čemu se tu radi i šta ste vi zapravo mislili tim komentarom koji se odnosio na Jurića i na slučaj Tijane Jurić? Prvo, ja sam rekao, pošto se on čovek petlja u sve policijske istrage u ovoj zemlji, da on nije uopšte kompetentan to da radi. Da on komentariše policijske sudske istrage, odnosno tužilačke istrage. Nije kompetentan uopšte. Ko je on da targetira ljude u ovoj zemlji da se bave pedofilijom i ostalim nekim seksualnim izopačenostima? On nije kompetentan to da proceni i napravio je tu neku fondaciju koja se i finansira, razumete, i tako dalje i tako dalje. Drugo,
gde je njegova odgovornost za njegovo maloletno dete? On to u tome uopšte ne priča. A nije ni mogu imati odgovornost. Zato što je tu veče, kada je njegova nesretna ćerka stradala, on bio u zatvoru. Zašto? Pa za neka krivična dela, prevare, falsifikate, razumete. To liči na njegov karakter, razumete. Bio je u zatvoru. I on se našao pametan da mene proziva da sam ja napujdani pas nečiji koji njega napada. Ko je on da bi ja njega napadao? A ja svoj profesionalni život od 30 godina posvetio danonoćnom radu na otkrivanju i hapšenju takvih izopačenih umova kao što su seksualni manijaci, što se sve Dragana može proveriti u gradskom SUP-u upravi kriminalističke policije. Bezbroj uhapšenih serijskih silovatelja, bezbroj uhapšenih silovatelja koji su silovali decu od 6 meseci, i tako dalje, da ne nabrajam. To su dani, noći, meseci, godine provedeni dole, zbog čega sam ja u jednom trenutku bio prinuđen da se razvedem od moje supruge, a da moj sin ne odraste pored mene kada sam mu najviše bio potreban u životu, zbog posla koji mi je odvlačio mnogo vremena i pažnje od moje porodice. I sad takav čovjek da dođe i da mene naziva napujdanim psom koji njega napada. To je takav nonsens da ga ne vredi ni komentarisati. Jeste imali još neki okršaj sa njim? Ne, javan, ne nikakav toga. Javan, niti želim o tom čoveku da pričam, jer bilo kakav komentar o takvim likovima. Znate, ja mislim da sebe u intelektualnom i profesionalnom pogledu onda srozavam. Jednostavno, takve ljude ja prezirem. Prezirem ih jednostavno, kao ljude. I da on meni kaže da ja nemam empatiju prema njegovom detetu. A ja se nahapsio takvih bolesnika koliko hoćete. Zadnji slučaj, pre nego što sam otišao u penziju, uhapsio sam izvesnog Darka Kostića, koji je oteo devojčicu i držao u jednoj kući na Petlovom brdu danima, silovo je, vezanu je, držao kokera u kući, silovo je, a onda joj je smrskao glavu, zamotao joj tepih i zakopao joj iza kuće. Ja sam rešio taj slučaj i pronašao tu devojčicu. Sticajem okolnosti što je taj Darko Kostić, 93. godine, sa svojom drugaricom i drugom pobegao iz Kruševca, onog kaznenog zavoda, pa su došli kod bake od ove devojčice u Vojvode Stepe, ubili baku u stanu, vezali je konopcem golu, a onda izvršili veliku nuždu po njenom telu. Tada sam ja uhapsio isto tog Darka Kostića, nekog Prleta i ova treća, ne mogu da se setim ova devojčica kako se zvala. I oni su za to delo dobili 10 godina. Ja. To je tačno na naš pravoslavni Božić bilo 7. januara, kad se to delo desilo. A mi smo ih pohapsili posle 2 dana. Identifikovali pa ih pohapsili. A sa ovom devojčicom? A ova devojčica je dugo vođena kao nestala. Isto je mlada bila, 13-14 nekih godina. E, tu je dobio doživotnu robiju za to. Ali on nju pratio svo to vreme? Pa ne znam, preko telefona su to, Dragana, bile one, ove društvene mreže. Znaš, upoznavanje, i napravili su negde kontakt. On je nju doveo u tu jednu napuštenu kućicu na Petlovom brdu i tu je krenulo maltretiranje. Držao je, Boga mi, nekoliko dana je ona bila tu kod njega. Roditelji jadni podneli prijavu, sve to tražena. I eto. Ali našli i nju i njega i on je dobio doživotnu robiju. To njenim roditeljima ništa ne znači kad su izgubili svoje dete. Da, toliko empatije. Toliko empatije. A noćima, danima nismo spavale moje kolege i ja. Imali smo čoveka, Dragana, koji imao 54 silovanja.
6 meseci smo mi, preko dana radimo svoje tekuće poslove oko ubistava, a uveč idemo u zasede njega da tražimo. I digli smo ga, uspjeli smo da ga dignemo. Dobio je 10 godina za 54 silovanja, a imao je inače dve ćerke i ženu kući. Bio mašinski inženjer, nije ono iz kriminogene sredine ne potiče. Nego to su seksualno izopačene osobe. I kad je pušten iz zatvora, 2000 i neke godine, istu večer ponovio delo i dobio je povrat u 40 godina. To smo mi radili, moje odeljenje. Koji vam je najteži slučaj? Najteži slučaj mi je bio silovanje devojčice od 6 meseci u Višnjičkoj banji. Romska svadba je bila. Romska svadba Dragana bila. I sad znate kako ono u dvorištu kuće igraju Romi, a one njihove kuće su male. Znate, prozori, možete zakoračiti i da uđete u sobu. I u toku tog veselja njihovo, pošto su oni vrlo veseli Romi kad su te svadbe, igraju svi, pevaju i tako dalje. Jedan od tih učesnika na toj svadbi je ušao u sobu, izvadio bebu iz kreveca koja je bila stara 6 meseci i silovao je. Toj devojčici su tada morali da povade sve genitalne organe, dobar deo digestivnih organa i to dete je ostalo invalid za ceo život. Tako da, Dragana, da dođe Jurić i da on komentariše i priča o tome i da naziva nekog napujdanim psom, njemu to nek ide na čast. Mene on s tim nije povredio, on o sebi govori. O sebi govori. A svoju savest ne može nikakvim fondacijama spirati. Nikakvi. On je to pokušao preko Biljane Ivković na vrlo jedan pokvaren način to da radi, pa da se malo i materijalno, što bi rekli naši ljudi, ogrebe. Međutim, ona ga je žena inteligentna, pametna, bila provarila i oterala ga je od sebe. Kad je bila državni sekretar Ministarstva unutrašnjih poslova. I ne znam šta dalje reći, koliko takvih slučajeva ne mogu, Dragane, za 30 godina ni da se setim. U vreme bombardovanja mi smo uhapsili serijskog silovatelja iz Bosne, koji u vreme NATO agresije na našu zemlju isto tako ulazi u kuće, žene gde su same, onda legne pored nje u krevet i završi posao. I mi smo... Bombarduje se grad, sirene, nigde nikog nema, mi smo postavljali zasede, rizikujući prvo svoj život i uhapsili smo tog čoveka, on je iz Doboja negde došao. Jer ovde su uglavnom serijska silovanja radili radnici koji dođu po ovim barakama Dragana da spavaju. I to su uglavnom, da me pogrešno neko ne shvate, mi smo pravili jednu analizu tih profila tih ljudi. To su uglavnom radnici neobrazovani, dolaze iz sredina, posebno muslimanskih, iz istočne Bosne, koji ne mogu imati seks dok se ne ožene. I onda on kad dođe u Beograd Dragana, on kad vidi veliki grad, devojke, niko mene ovde ne zna, ko će mene provaliti da ja... sam smoto neku žensku i tako dalje i tako. Takvih slučajeva smo dosta imali. Imali smo baš jednog takvog radnika koji je spavao u barakama u 23. bloku i koji je nosio sa sobom onaj polaroid fotoaparat koji ono odmah sliku izbaci. Stavi periku na glavu, uhvati devojku, siluje je i onda je tako slika i čuvuje te slike. Jasne. I njega smo uhapsili i tako dalje i tako dalje. I sad dođe neko ti kaže da sam ja napujdani pas bez empatije i tako dalje, zato što sam stavio primedbu na njegovu obavezu da je morao voditi računa o svojoj maloletnoj ćerki. Ako sam ja pogrešio, snosit ću svaku konsekvencu. Nikakav problem. Pope, hvala još jednom na ovom iskrenom gostovanju. Empatije ima. Pa sad, ko hoće, neka shvati. Jeste. Hvala i vama, Dragana, što ste mi dali mogućnost da, eto, ispričam neke stvari koje će pomoći našim građanima, posebno roditeljima, da vode računa
o svojoj maloletnoj deci, posebno ženskoj deci, i kada izlaze i gde izlaze i sa kim izlaze. Jednostavno moraju biti prisutni u njihovim životima dok oni jednostavno ne sazreju, dok ne sazru kao ljudi, dok ne završe škole i ne počnu brinuti sami o sebi. Nažalost, tako nije dovoljno detetu od 12-13 godina dati kompjuter i dobar mobilni telefon, gurneš ga u drugu sobu, da se ti ne bi sa tim mnogo zamarao. S detetom se mora raditi i razgovarati. Pokojni akademik i veliki naš neuropsihijatar Jerotić je rekao da dete što primi u svoju glavu do 4. do 5. godine života, što se tiče vaspitanja, usmeravanja životnog, to mu je za ceo život. I vaspitati dete sa 15 i 18 godina nema tu vaspitanja nikakvog. Tako je, znači čuvajte svoju decu. Jest. I pratite nas i dalje. Hvala vam na pažnji. Hvala.